Jo. Aj. Ko vam je upao u sobu? U tri ujutru? Upala mi, upao mi sin iz sobe. Kako? Sin iz sobe. Sin upao, šta kaže? Ništa, da ne pričam. Podrška. Kaže, čuti mama. Da ne pričam. Ali vi ste ga najurili napolje? A ja sam ga najurila napolje. Pa neka, od kada su to deca roditeljima držala slovo? Jeste, jeste, upravo ste. Da. Izvolite, kažite menstru što imate. I rekao sam da mi se njegovo ponašanje prema ovoj devojčici, nisam ja, nemam ja protiv nikoga, ništa nije sviđalo, ali more, ali ono, ne znam, ono je pretjerano koliko je on to šturu na njoj vršio i nju učio savjetovo, nije joj dao da gleda nite. Ono je mučenje bilo, onog deteta. Bez obzira što ja nemam neko mišljenje o njoj posebno. Ali dobro, mislim zbog njega, to mi je zbog njega, to ispadne nekako psihopatski po meni. Ono. Meni je ono grozno bilo. Vi bi to bolje. E ona se posle otrgla, nije se dala, posle bije, tuča, vika i tako. Vi bi to bolje, da. A ne bi bolje, ono nije lepo gledati. A, boga mi, današnje majke... A more... Tako razmišljaju da poput vas. A nije on neki moralista, on je sve sad lete tamo gure. Po... Porezo, nije neki moralista pa da tako nešto radi. Nije neki moralista ovako u životu pa da na to dete to se samo njoj bogati. Pa rekla mravama sve. A isto se za anđelu da kažem, a nije baš tako ona, ja sam navijala za njoj iz prva. Nije baš tako kako ona sebe hvali. Nije baš tako. Kako je anđela? Pa... Kaka je bila kad je bila vođa, kad šta je radila, kud je se jurala, šta je, ono je meni psihopatski, meni ono nije lepo, meni ono nije lepo, meni je žao, ona je lepa devojka, dobra, ali je, mislim, ona i precenjuje sebe, nije to baš tako, isto kad je bila u babu tamo, ona je išla za onim Mateo, išla, dok nije već jednom digla ruke. A nije li to trebalo, jer je dobra devojka, nije li trebalo, ono joj nije trebalo, uopšte joj nije trebalo. Tako da to nije bilo... Nije šta bilo mislite, da li su ona i Mensur u tajnoj šemi? Ma ne znam, ja mislim da Mensur, ne znam, mislim da taj spoj nije ni zaštali. Njina stvar, neće se to mešati. Meni ta veza, oboje su, mislim, onako, mislim da nisu jedna za drugo, kao što nisu, što sam smatrala, dok nije Karić raskinju, da nije li, i ona je naporna, je, Jovana, ja sam gledala i nju, tam, ja sam sve gledala, ja njih sve poznajem kao da su moji. I ona isto tako bila naporna, ne može tako, tu mora da postoji tolerancija i to tako ne može da funkcioniše ništa. Jel su vam Jovana, Misica i Anđela slične? Možda je malo samo Jovana još napornija. Još napornija? Još napornija. Ali mrtva trka, jel da? Mrtva trka. Evo, vidim sada na Twitteru, bilo je nekih tweetova na račun Anđele da je iskopirala Jovanu Misicu zato što se obukla identično kao ona. Dobro, to nisam, to ne znam, to me ne zanima, meni zanimaju karaktere, mislim. Ja sam iskrena, ja ne pričam ono što ne mislim. Ne namještam, ne dogodim, ne silujem. Mislim što mi se sviđa, ja sam Anđelu Isra podržavala, Anđela iz Crne Gore koju ja obožavam, ja imam sestru Igalu i ona je meni bila toliko draga, ali kad je počela ono, meni je bila draga da sam mogla zvuk da je pogubne čovče, da ne radi tako se ne radi čovče, tako se ne radi, ne može da je ona mala, mora 24 godine da ne zna, ma kakav mora da to noće, da ne osjeća neke stvari. Meni se ništa, verujem da je se ona zaljubila, ali tako, ne treba, zbog sebe, meni je bilo žalo zbog nje, tako ne treba sebi dozvoliti, ni za koga, kako je ona sebi dozvolila. Slažem se, gospođo, šta da vam kažem, u pravu ste. Ali iskreno pričam, ovo, ja se ne mogu da filujem. Ne, ja zato i kažem, slažem se sa tim što ste rekli, izvinite što vas rekli, samo da vam to odgovorim, ja bolim ste pravi. Da ti kažem i ovo sa ovim Osmančićom, sad sam gledao sa Osmančićom, i to što se more, i što se,
mislim, kako da ti kažem, ne spustate na neki nivo. Pa i u zadruzi, do te mere. Mora da se nađe mera neka, naročito ti. Stvarno si divno obučena i divno doterana i ima dobro svoju poslu i lepa si i sve. Kažem, ja sam te ispravila, nisam ja tebe ni mrzela ni posle, ali samo mi bilo, nisam mogla, kao da si moja, bilo mi je krivo, jednostavno mi je bilo žao, pošteno da ti kažem, ali mislim se sad, naravno, ja ne mislim, da. Mislim ono. One stvari, evo sama pogledaj neke te stvari, dosta ti posle sa golom odrešne, ti preduzmeš, pa nestaješ nikakva. To si trebala zbog tebe, ne mislim da je ti sa drugo. Ja sam rekla i onda pre kad sam se zvala u red, kad sam se uključivala, ja sam i sam rekla da je za Mateju da je naduvan. On je malo naduvan, dečko, ovdje dečko koji ne znam gde je. Ali dobro, sve to život, ništa ja ne kažem. Samo kažem da, eto, to ne kažem iz mrdje, to ti kažem dobronavodno, one stvari, dosta stvari ti nisu trebalo, da li ti ne trebalo uopšte, da sam mogla dođe, ne znam šta ti razlo. Nije ti trebalo uopšte, nema veze. Ako neko to ne, pliva samo i ode duboko, neće da se vratiš, vidiš da on ode, ko si ti, što bi ti jedna no, realno normalna devojka, baš ti bilo, kod njih 30 snage, od njih 30-50 koliko ima. Nema veze, gotovo je, mislim, to je škola. Mogu da ti kažem, ovo ti pričam više za ubuduće i ne mora tebe toliko da... I evo, pitanje za vas za kraj, ako je zadruga škola, kako je položila Anđela na kraju godine? Da li je ona odlična, vrlo dobar, pa, dovoljan ili nedovoljan džak? Položila je dobro što je ostala čista, eto. Što je? Ali neki postupci joj nisu bili dobri. Što je ostala ipak nije se ono. Pošto sam ja pričala sinoć, ja sam se slučajno sinoć uključila. A slučajno? Sve sam zvala, sam pričala za neke tamo kakve čere. To sam samo mislila na ove što su oženjeni. Slobodni ljudi mogu da rade šta hoću. Samo oni koji su u braku ili ovo treba da raščiste stvari i onda dobro da rade. Ja hvala vam mnogo. Hvala vam mnogo na javljanju. Pozdravite sina i recite veliki mu da pozdrav. Se ne ljuti što ste se družili sa nama. Ubiće me. Onda vi sad odmah zaključite vašu spavaću sobu pod jorgan i pravite se spavati. Pa ćete vi sutra to da rešite. Hajde, lako noć. E da, zanimljivo jedno uključenje. Vreme je da pogledamo još jednu svađu iz zadruge. Desio se jedan trenutak kada je mensur polude u potpunosti zbog cara i Karić. Zbog čega gledamo?